Ovaj video omogućuje vam OTK. Sljedeći oglas koji ćemo zvati nije primjeren za mlađu populaciju od 26 godina. Imamo oznaku 26. Oglas glasi ovako. Duboko grlo i broj. Idemo zvati. E, bok srce, Sven pri telefonu. Halo? Dobro, i? Zanima me, bio mi je pred par mjeseci friend kod vas i rekao je da mu je bilo čudo. I ja bi se nekako, kako to već ide, ne znam, se to naruči ili... Ajmo mi od početka. Jeste vi u Zagrebu? Da. Kaj vam je rekao, taj friend, di je bio? Kod vas? To mi nije rekao. A šta vam je rekao? Pa da mu je bilo dobro. Ova, gospodine, ja vam s muljatorima ne radim. Zašto vi mislite da sam ja muljator? Zašto vi mislite da sam ja muljator? Mislim da ste negdje, da ne kažem gdje, pokupili nekakve informacije i sad... U stvari, ne znate ni kud idete, ni po kojoj cijeni idete, Znate, jer mi je to prvi put. Se ispričavam. Prvi put mi je da malo ovako idem, ne u tuđe, tuđe špilje. Da spratimo. Prvo, nisam ne vjerujem. Ni da vam je bio friend, ni da vam je prvi put. Ja ću vam dati informacije koje smo i znači, vi meni prepoznajete u glasu da sam ja švaler. Kaj se lokacije tiče? Da li... Odgovara. Ma mislim, meni je sasvim svejedno, ja imam Mercedes. Kaj, Bože, mislim da vas to pitala. Pitam vas, da li vam je kvart na ruku, a vašem briga hoćete doći na magarcu, svejedno mi je. A nekada bi došao na magarcu, onda bi malo vonio po životu. Kaj, usluge tiče, imate samo oralno, bez zaštite, u trajanju pola sata. U principu, duboko grlo, za puna. Komplet sa odnosom, sa zaštitom, pola sata, 20. Kaj se opisa tiče, 170, 60, grudi trojka, naglašeni bokovi, lijepe noge i pitajte. Mm-hmm. Malo ste mi nekako previše informacija dali, malo mi je čak sad onako, da iskreno kažem da me vidite i neugodno, jer onako nisam baš... snalažljiv u tim situacijama, više sam ovako pederko tip, ne? Kako bi vam objasnio. Ako vam je vaš friend mene preporučio, onda se obratite njemu za više informacija. Doviđenja.